trgovina narkoticima utiče na bezbednost svih ljudi na Kosovu. U 2021. naša jedinica je zaplenila stotine kilograma narkotika. Uspešni smo u obavljanju svojih dužnosti kada ljudi odluče da sarađuju sa nama. Moguće osumnjičene možete prijaviti pozivom na broj 192 ili putem mobilne aplikacije Kosovske policije. Zajedno možemo stvoriti bezbedno okruženje za sve.